A je ova priča juče prvi put se povelo pitanje ko je zapravo otac tog deteta. Sad ću Ognjen da ti objasnim. 4-5 dana sam baš u ni do čega mi nije. Ne pričam se s ljudima. Sklanjam se, znači jednostavno ne prepoznajem sebe. Isto tako i danas, ceo dan, pored toga što imam početak upale pluća i to mi se dogodilo na početku trudnoće, isto tako razmišljam o svemu. I shvatila sam da je najpametnija odluka kad sam sve stavila na papir da odem ovog puta na kiretažu, prvi put u životu. Nadam se da ću posle toga brzo da se oporavim, ali jednostavno tako je najbolje za oboje. Da se dete ne bi mučilo, da se ne bih porađala pa vraćala u reality, da bismo se poslovno obezbedili, jer ja moram da znaš nisam kako se lako troši novac iz realitija za 2-3 meseca ako ne ulažeš u nešto. A ja ne mogu sa bebom od mesec dana niti da računam i da se oslanjam na njegovu mamu, niti na moju, jer deca se rađaju za sebe i sa decom roditelji treba da provode vremena. A što se tiče Ognjene ove priče, sinoć u emisiji Ko je otac Miljaninog deteta, ja sam se sećala kao Đeljana. Ona, ako si gledao onu emisiju, jedan mi je dao za pirinač, drugi za brašno, treći mi je kupio šećer. Ja sam to morala da uradim. Znači, onaj bolesnik pevač, Bojan Tomović, se javlja, piše svakakve stvari na svom Instagram profilu. Ja sam objasnila u emisiji da sam se sa njim videla 2 puta u životu. Jednom sam pročitala njegov intervju gde je rekao da podržava moju mamu i mene, da smo mi kraljice, carice, da mu je žao što nije u jednom realitiju nisam ja pobedila. Ja sam ga pozvala, to je bilo 25. jula, Željkov rođendan je bio 27. jula da peva. Od kako sam okrenula njegov broj, konstantno me je zvao, dopisivali smo se kad Željko, pošto sam preko dana bila posvećena njemu, i kad se Željko uspava u 9:30, ja se dopisam s njim i čujemo se preko Vibera. Zvala si i ti njega? Zvala sam i ja njega, naravno. Jednom kad mi je pričao, ubiću se, teško je živeti, nije teško umreti. Ja sam ga 150 puta te večeri zvala, znaju Marko Đedović, i njega sam zvala da ga pitam, pošto sam se privatno čula i sa Markom. Da li je čovjek normalan i da li će stvarno to da uradi? Ti stvarno nisi imala preča posle, nego da ne da ispadnem dobro, nego da budem dobro prema njemu, da mu dam savete. Mislila sam da osjećala sam dužnost da mu pomognem i uspešno sam se osjećala posle svakog provedenog razgovora sa njim, kada mi je on rekao sada sam bolje, kada se ono raspoloži i počne da peva i da priča o pozitivnim stvarima. Međutim, uvek me je dobrota skupo koštala u životu. Jednostavno, kako kažu, ološ i najduže žive. Da li se, Ognjene, znaš, evo imamo jednu baku komšiluku, 98 godine ima, ubijala je mačke, živi sa sinom, uopšte ne voli ljude. Bak su za žena. Evo, 98. godina. A svi dobri ljudi apsolutno sve stresno podnose, emotivni su, razmišljaju previše i nažalost ranije odu. Tako da, ne znam nikako sam počela ovo da ti pričam, tako da Ognjene, dobar i budala. Dobar i budala su dva najbolja prijatelja. To nema veze sa istinom, hoćeš da kažeš što je Boja rekao. Naravno i želim apsolutno ovom prilikom da se obratim velikoj šefici. Teta Milica, želim da podnesem, mislim, velikoj šefici, želim da podnesem privatnu tužbu protiv ovog bolesnika, jer samim tim što je bolestan, on je jako bezobrazan. I onda palata pravde neka odluči, ako je za lečenje, neka ide na lečenje zatvorenog tipa, ako je za, mislim, za dobrotu, to je psihička ustanova, psihijatrijska ustanova, a ako je za zatvor, neka ga smeste tamo gde mu je mesto. Samim tim što je bezobrazan, bolestan, on je postoje bezobrazan. Dobro, Miljana, pustite sad gluposti. Ne, neću da ga pustim. Čovek je hteo preko tebe da uđe u realiti. Ne zanimam, evo, ja hoću... Ja hoću da mu vratim apsolutno sve što zaslužuje, jer je počeo mnogo da se igra s ozbiljnim stvarima, jer se ja loše osjećam, više neću nikome ništa da praštam. Ceo život praštam, opraštam i kako mi se vrati? I lepi Mića. Praštam, opraštam Marička, moja drugarička, tebe Miljana mnogo volim, da bi kuvaš mu pirinač, da bi na kraju meni rekao PK, jete usta i slične stvari. Miljana, ti si sa njim treći put u realitiju. Prema tome ti znaš kakav je on. Ne obraćaš pažnju na njegove gluposti. Ne kaže čabe narodna poslovica, ološe treba gaziti, izgaziti ih i time treba da se vodim u životu. To je narodna poslovica. I narod gleda... Ali novijeg datum, ološe treba gaziti.